Jordan Kostadinov u svojoj knjizi Dodir duha daje odgovor na pitanje šta je prostor, vreme, gravitacija kroz svoju teoriju o duhu. U knjizi Regenesis opisuje sinergičan univerzalan proces regeneracije koji predstavlja osnov za program iseljenja. Knjiga Integralno kretanje će vam objasniti zašto optimalna pokretljivost omogućava i održava život. Poručite Regenesis izdanja 011-407-1255 i 061-1766-029. Želite da budete zdravi, pokretljivi mladi. Sve što treba da uradite je da posetite Centar za samoiseljenje Regenesis. Nisam verovao da će mi toliko biti lepo. Međutim, posle 10 minuta masaža ja sam shvatio da sam našao čoveka, ne pričamo ovo radi reklame, našao sam stvarno čoveka koji će mi pomoći da produžim život. Ako imate veru, volju i želju za životom, onda nema bolesti koja će vas lomiti. Stvarno me je oporavio da ja više, sad mislim da imam 60 godina, ne 79. Centar za samoiseljenje Regenesis 011-233-9554. Ali ovi vitamini i njegova masaža, stvarno, ne da ga reklamiram, jer ja da nije istina, ne bi to pričao, stvarno mi je mnogo pomoio i ja bih mu se zahvalio i preko televizije. Jordane, hvala ti veliko. Trnjenje u rukama jeste jedan neprijatan simptom koji se pojavi i nagna nas da pomišljamo nekad i na najgore, jer su to vrlo neprijatne senzacije koje onako idu do prstiju i nekako ljudima bude lakše kada saznaju da je u pitanju vrat na kičmu, ali zajedno s tim ide i problem kako ga rešiti. Menče Kostadinova je tu koja će nam naravno kao i uvek dati malo uputstva šta da radimo kad nam je problem sa tim trnjenjem, mravinjanjem u rukama. Pa znate šta, uvek problemi sa gornjim ekstremitetima potiču iz vratne kičme. Sad, bez razlike da li je to neka stara povreda, moguće i kod deca da smo se mi povredili, ali to se nije ni ispoljilo. Uvek deca imaju te neke strašne padove, ali veoma lako to nadminu, da vam kažem, nekako i zaboravimo da smo pali kod deca, tako da u starijem uzrastu nekako sve dođe do na površini ispolji. Sada kod gospođe Branke javlja se to neprijatno trnenje u levoj ruci, što je, evo vidite, isto znači potiče iz vratnog dela kičme. Mišići oko kičme su jako bolni i automatski dok ne saniramo mi taj vratni deo, bol u ruci i to mravinjanje neće prestati. Nedavno sam pročitala jedan podatak koji kaže da kada gledamo u telefon tako stagnute glave, gotovo da dete, kao da dete od 4 kg sedi za našim vratom. Dakle, možda nismo ni svesni koliko nam je vrat opterećen. Pa, ne da nismo svesni, nego uopšte ne razmišljamo u tome. Dešava se ponekad kad dugo radimo na računaru ili deca igraju igrice, to je sve češće i češće u današnjem doba, da kad se isprave osjećaju i neku blagu vrtoglavicu. To je zato što automatski pritisnemo krvne sudove zbog tog nepravilnog držanja tela, a i u suštini bukvalno svi ljudi imaju to nepravilno držanje tela. Ja ne znam da li je to problem od ranijeg doba gde deca sada stvarno nose one knjige koje su im rančevi
teški da, verujte, i meni je teško ponekad kad ponesem ove dečje rančeve, tako da moramo da radimo na tu preventivu, da decu naučimo pre svega da pravilno sede, pravilno drže svoje telo, da ne bi došlo do ovih problema koje dolazi sada. I da ne nosimo teške kese, cegere, sapijace, to ni slučajno. Evo sad, meni pada na pamet recimo i to pranje prozora, kačenje zavese, znači žene su uvek nekako u tom ili nad šporetom ili, yes. Mislim, bez daljnjeg to jeste u našoj nekako tradiciji da to žene rade i to mogu takođe da budu, da kažem, inicijatori problema. Pa znate šta, pranje prozora to su kružni pokreti što se preporučuju, iskreno. Ali kačenje zavesa? Ali kačenje zavesa ni slučajno. Znači, prvo izlažemo se jednom naporu što nije, da kažem, normalan za naše telo, zato što to prvo dugo traje, a drugo, mi uvek smo, ko popnemo se na nešto, podržavamo i ravnotežu, znači pritom aktiviramo nepotrebno mišiće gde vrat iskrivimo, ruku podignemo i automatski kad okačimo tu zavesu isto ko da ne znam šta smo nosili na leđima, imamo taj utisak. Ali interesantan fenomen je da kod ženama se najčešće javljaju povrede, to ozbiljne povrede, kačići te zavese. Znači, desi se da izgube ravnotežu, da padnu, da polome, ne daj Bože, kuk ili rame, tako da... Možda upravo zbog tog položaja vrata, to su i te nesvestice. Jeste, samo zbog toga. Znači, te nesvestice, to je trenutak kad izgubimo ravnotežu i dovoljno je da bi pali i povredili se. Šta je to što možemo da učinimo sami? Naravno, ja uvek preporučujem masažni tretman. Evo sada vidimo, gospođe Branki, to koliko prija, toliko i jeste neprijatno, upravo zato što je taj njen vrat opterećen. Dakle, šta možemo mi da uradimo? Kakve su to vežbice koje možemo nekako možda sami da pokušamo da preveniramo? Pa znate šta, samo pomoć je uvek dobrodošla. Svako jutro trebalo bi da radimo one opšte vežbice za razgibavanje, da istežemo svoje telo, naročito vrat, zbog nepravilnog položaja prilikom spavanja, zbog lošeg jastuka. Sad, ima tu više, znači, tih parametara koja nam otežavaju i koji opterećuju mišići vrata. Tako da te jutarnje vežbe sa istezanjem, znači to su one školske vežbe koje smo mi radili kod deca, znači napred, nazad, levo, desno, kružni pokreti vrata, gde ćemo sve mišiće da stimulišemo i da ih malo opustimo. I da ih probudimo, da tako kažemo. Jeste. Znači, pripremimo za dan. Tačno, svakodnevno po 10-15 minuta imamo svi toliko vremena da bi malo posvetili pažnju sebi. Ništa naporno, ništa specijalno, ali sasvim dovoljno da bi sam organizam funkcionisao nesmetano tokom dana. Jordan Kostadinov u svojoj knjizi Dodir duha daje odgovor na pitanje šta je prostor, vreme, gravitacija kroz svoju teoriju o duhu. U knjizi Regenesis opisuje sinergičan univerzalan proces regeneracije koji predstavlja osnov za program iscelenja. Knjiga Integralno kretanje će vam objasniti zašto optimalna pokretljivost omogućava i održava život. Poručite Regenesis izdanja 011 407 1255 i 061 1766 029.